100% je kliknuo kod njih, brate, na nešto, brate, i tu je ripno. E, mislim da ovo može. Nadamo se. Ajmo. Ljubav, gdje nam je taoc? Molim! Nešto smo zaboravili. Jel me zajebaš? Aha. Jel ono šota sa nama? Te ga pozovim, molim. Evo sad, možda izaš u izgrada, slučajno. Ajde, tamo nije da pogledam nešto. Gdje ti ja vidim to? Šta reći? E, jebi ga. Oće li ti trebati? Kažemo da snađi. 4-1-1. Ne, ugasio sam human benchmark! Hajde. Ne smijemo nastaviti dalje, bum bim bam, puklo, brate. Puklo čovjek, ali... 5-6 komada. Bez zajbancije. Znači, jezivo, brate. Evo, 24. Pa mi stigao 23. neki advertising manager. Nešto, brate. Jeste probali da li ide ova? Pa neki no, ne ide, Jumel, ne brate. E, vamo tamo, šta je ovo? Horror the Bro Collaboration. Gle, ovo su neki drugi, brate. At Dying Light 2 host. Kao izlazi igrica Dying Light 2. 15 sati je od nekog izgubljenog virusa, nešto, brate. Šta se dešava, brate? Stani da ja zovem crom. E, jeste tu? Tu smo. Jesmo. Ajde, upaditi. A čekaj da auto, nema govoda ostavlja. Može? Može. Ne zvoni mi telefon. Možda nemam signal, slabije mi signal. Evo ga. Dobro večer, crni vam dužnosti, izvolite. Dobro večer, crni, da li si kod kući? Molim te, brzo uđi na YouTube svoj kanal. Gleda ovog Sari Lua, 1000 ljudi, pusti ga nek me nabusta do 210.000, pa ćemo onda da ga gacimo. Kako si ti, brat, ja ne vre. Pusti ga on jači od mene, čuti. Gledali od tebe, brate, na YouTube, znaš ka? Što bih trovo neskakuje da mi farma malo sate, mater mu jebem. Kak si ti kraj, ja da? Vidio sam, sjebali se ja i pari nešto pre neki dan, pa su nas pa roknuli nam kanale, a meni roknuli pre sat vremena, njemu juče on je uspio da vrati. Kome to? A ja sam pisao, Toniju, brate. Ne znam, nemoj srati, brate. Na šta ste klikali, kliktali, majke ti? Ma neko sponzorstvo, nešto. Strašno, brate. On dobio i onda pokušao na svom, pa mislio da ne radi na njegovom, pa pokušao i mom, pa znaš kako mi, ko u bagiju. Sluđe po dvojicu. Da. Svaki slučaj, da nismo sami. Da. Zamisli da je samo njemu kurčina mora bojiti. Da. On je uspio to da vrati jer on ima 5-6 mailova, a kako se zove, ja sam pisao ovaj mail network odmah, ne, tako da kako će to da reši čim se ova baba probudi, zaspala je malo, neka ga nek odmori. Da. I dobro ide ovom Kinezu, znaš, pa neka radi malo. Ja rekao, ti se potrasu, te boli kurac. A dobro, realno rešit ćeš, brate, ajde. Pa naš, možda ga izbriše isto, ono se kaže Toni u sistemu dva mjesta, samo kontaktiramo ovo iz YouTube i to je to. Ma da, kaže, brate. Kaže mi ono 5 miliona pregleda mi nabusta i to je to. Da. Au, brate. Nije, ali hvala. Dobre. Da, ja rekao, ma provjeri, meni javljaju ovdje u chat, brate, rekao, idi u kurac. Da. Dobro. Kad je tačno, kad sam ugasio, ja ušao da imam live na YouTube-u i vidim piše gore saj nije, rekao, strašno, brat, strašno. A čuti, dobro ide ovo Kinezu, tamo nekada s malom prikupi slabova. Strašno, brate, dobro, ništa, ti da javljaj, brate, ono šta se dešava sa tim. E, aj, čujemo se i gledamo se ovih dana, vidimo za ono, za kompjutera zoveš. Ajde, brate, ti kad god budeš slobodan, zovni me, brate. Ja bi to što pre gledao da rešim, brate, ali ti vidi ono kad god tebi bude odgovarao. Može. Ajde, kako bilo Dubaju? Ma neću te pitam, aj, pričat ćemo. Ma da, ajde, čujemo se, brate, ljubi, brate, ajde.
Eto, okej je, brat, ljudi. Kaka legenda, ja ne vjerujem. Nije moguće, pucat ću zrak sad. Ne, dobro veče, gospodo! Znači, bio sam malo zauzet, molim vas, nemojte mi zameriti, znate? Lagano, lepi stvar. Ovo je Lisa, znači, ja sam... Kristijan Lisupović je. Drago mi je, šta rukavice, još mu prospem sam mozak da mu parčići mozga upanu u onaj bankomat da mi iskoči 3 dinara. Neće, ha? sutra, nemoj da nas sutra. Sutra? Dobro, sutra, nemoj ti da, meni ruke uvis. Nemoj ti meni vis uvis ruke. E, tako. A, ko? E, jastam. Ti? Prljava te bile patke. Nisu nego su to prlje pare ispale, pa sam isprljio da patke. Pauzirajte, ljudi, molim vas, pauzirajte. Što pauziram? A, donacija. Aha, hoćeš da igramo onda sa tobom? Hajmo igrati, hop. Šta ide, koja je pesma, a? Koja je pesma, e? Panova se mi je, samo čokolada, jede marmelada. Znama dupijem, a nama se pije, samo čokolada, jede limunada, negde izvan grada, tamo gde se pleše, rampa, Sto evra, nešto veće donacija, traje, ovo je 100 evra, garant, evo javljaju mi ptice. Sto evra, to je to. Opa, za 100 evra bi vala glavu prosao ovom taocu i sebi i vama i svima. I ja, isto tako. Hajmo. Mile voli disko, a ja kolo šumo disko. Da budemo blisko, harmonika svira, aj disko. Momci vele, šta će tebi sele, dugo telo, dana za telo, oči duge, moze moje duge, nini sama ili s devojkama, taj na, duge noge, šta za igranje, šta bitko telo, šta za pevanje. A gledanje, a šta je za pevanje? Belači za plakanje, oj, sa. Dobar, Gojko Pupak, svaka vam čast. Da, mislite... Sigurno regla neko opasno. Tako je. Ovo 100 eura, brate, evo vidi ih već. Sigurno. Proslijedi mi fi. Pljačku prekidu. 100 eura, leglo, 100 eura. Ma ja. Neka, trebali smo svi opucati da se proslavimo. Ne bi. Opa! Neka. Javite da ne znate. Sutra, nema dana, sutra. Dobro, kad stignu pici. Ali mi dat 5 eura, nimaš da delim sutra. Pošalj me najzapet, pa malim te. Važi, daj račun, daj račun. Gmail.com. Koliko platim, a plaća više nije problem. 9 eura ti je sum kod mene. Opa, dobar. Slike sa ljubavnim ćilimom. Samo nam šmrska pali. Ajmo, Gojko. Idemo. Se čuje se. Čuje se. Idemo. Uđe spot. To. Nego sakra. Ani čuva, neko mnogo jak. Mup. Mangup. A taj sam ja, u meni peva, znaš? U meni peva, e. Nema da. Ja, to. Pa. Tempiran sam kao bomba, da me neko dira, bam. Možeš samo da probaš. Znaju me ulice, ovo grada, jako sam sladak od čokolada. Dobro. Dosta. Vi spoštovali. Hvala vam puno i mi smo vas, taoce, slobodni ste. Možete trčati. Znate na koga mi ničete? Na Sunny Linga nekog, što je Hakovo kanal neki. Isti ste on. Ja šta je to bolo jedno? Isti, evo te vidimo face, isti ko on. Isti, da. Sto te jebem li ti skamersko pleme ti jebem? Ja li skameru onaj odvratni? O šte sad ne su pobiti? Kako je kanal, policajci, privodite ovo. Odmah privodite. Privodite ovo Hakovo. Haker. Haker, da. Hapsite ovo. Hapsite ga. Danijela, fiksu me, nema lat. Hajmo.
A ljubi vas, brat, čuću vas. E, čekaj da ti prebaci malo para ovih prljavih. Stavim te, samo malo, zaboravio sam. Samo sekund. Kako ćemo, otvori prvi pa ja, jel? Otvori prvi pa onda Taurus. Ma, možete kako hoćete kad ćete pasti. E, hvala, ljubav. Šta ima? Ništa, ljubavi. Ajmo, gospodo. A ljubi vas, brat, čućemo se. Doviđenja. Hajde uma, hajde uma. Nek je sa srećom, naš. Znaš kako kažu. Ma da, da, da. Ne beži lep, nego iskusan. Znaš kako kažu. Hiljadu lepi stvari. Hiljadu i hiljadu lepi stvari. Šta je ovo? Šta ste me gurnu? Vidi ovog. Vidi ovog. Ma jebem ti. Tako, težite. Ma tako, ma ko familiju odmah. Sram da ga bude i stid. Ja bi trebao jesti crče od gladi, ali neka brz ću pojesti. Ma nije, bez, ma ja. E, tu sam ih zajebao. Ne vidiš, da. Gdje sad? Idem lijevo! Nemojte, molim vas! Mu. What does the fox say? Ring! Ding-a-ding-a-ding-a-ding-a-ding-a-ding! To smo trebali, jao, a de ti ne smeš. Kako smo mi boomer, znači. Da, jao. Nemojte, molim vas, gospod. Nemojte. Ide du lepi stvari, potrebno. Znači, nemojte, molim vas. Nemoj da se plekaš. Up! Gde su ostali motoristi, je? Da, da, da. Gde su ostali, gospodine? Ide gas na max, nek ne adidas. Evo, meni pesma u glavi. Ide gas na max, nek ne adidas. Pesma mi ide u glavi. Nemoj, nemoj što je tako, nemoj što je tako. Čestina za prasno. Ništa me ne zanima, fleksuj dana. Ja bi jesno, možda povit ćemo se. Ide gas na max, nek ne adidas. Pa, ne znam, sam se ovdje. Jao, da. Ide gas na max, nek ne adidas. Ništa me ne zanima, fleksuj dana. Vjerujem, vjerujem. Ništa me ne zanima, fleksuj dana. Hvala puno na donaciji, brate moj, sad ću pogledati. Zasvrbalo me jaje, stani, uff. Tu sam ih zajebao. Bravo. Bravo. Ništa, on se ne mogu do nas. Svaka čast. Leti, leti, leti. Čuti. Čuje mi. Sad čuti. Čuti sad. Ču tiše. Tiše, tiše. Kao letnji kiše. Video sam po poziciji auta, znaš, ovo je bio iko 1000 potes. Po poziciji njihovog auta, ja sam video da će on da ide unapred, zato što je znao da ću da idem na pesak, jer tamo dobro. Uvek idem. I dobro. Tu sam ih izjebao. Ali i nas sam, ali evo vidi, idem u labirint. Aha, bravo, svaki čast. Što mi se ostaviš auto? A ne znam. Dozvijemo drugo auto. O. Dobar dan, dobar dan. Zašto si ovo? Pa nije, nema drugog izlaza, jebem ti, izgubio sam se. Da, bolje da smo plivali. Bolje da smo plivali. Poveći ćemo mi sad, gledaj sad. I to na gas. Ide gas na max. Da. Beza, idemo vamo. Čekaj da nam radio, pustim da te nafura malo. Ajde. Evo neki Sunny Lou nešto na radio, ko je ovaj? O, oh, ne seri. To je ovaj taoc. Kaže... Ne se priča, šta ovaj sam? Nemojte, pa ovo! Nemojte, molim vas! Čekaj, da nam promijeni mrež, ne može ova idemo, pjesma. Idemo, nijem skok koji niko ne može. Hajde, hajde, da te nafura malo s ovom pjesmom. Hajde, ljubavi! Amigo, amigo, chiquito. Idemo! Jesi spremna? Jesam! Hajmo! Opa! Posle je prepšao. Trči, ljubavi! Ide ga sa Marsa!
Izađi van. Da, ne, ne. Šta ovo ne radi? Pa i ti izgaz jebo! Ma ti izgaz, jesi me zaprazno, nisam. Upačen jedno lice. Auto ljubavi leđa! Joj! Upačen je drugo. Aaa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 a
Ne Adidas, ide gas na Max, nek ne Adidas. A ništa me ne zanima, fleksujem danima. A ništa me ne zanima, fleksujem danima. Samo Bugatti Maserati. E, jebi ga, ljudi. Idemo na kog se vodio. Ikav. Zemam prilija novac. Pih! Unlucky. Idemo. Radio. Pištolj. Telefon. Nemoj telefon. Kak je ovo auto ovde, alo? Kak je ovo auto ovde? Sve, četvrtno idem sam popret auto. Ovo nije moje. Lisa jedno naručilo valet. To nije moj auto. Alo? Ide gas na Max, nek ne Adidas. Ide gas na Max, nek ne Adidas. To nije moj auto, gospodine, aj probajte da uđete. Jel vidite? Kako vaše, sam ga... Pa ja ga nisam mogu zaključati odavde, bato. Pa ja stvarno ne znam, znači. Mihajlo, hvala ti ponovno, 300 EZ. Kako sam ja zaključan mogu da naručim auto? Kako sam ja zaključan mogao, zavezan nije, da... Nije, nije mogao, ma nisi mogao pusga, još pa nisam, daleko ja ne znam što priča, vidi gdje sam od auta, kako sam ga mogao zaključati? Nije ga Johna mogao zaključati, daleko je on od auta svakako. Evo probaj, evo probaj da uđeš u auto, probaj da uđeš. Ne možeš, kad stavi zavim. Njegu. Ja ne znam kako. Stavi ga mi ješ. Dobro, pa poveći ovo auto stanicu svakako, uzet ću ga provaliti. Ide gas na Max, najk ne Adida. Ništa ljubavi. Ništa će glava. Čučni. Nemoj, jao, jela krastavci, jao, daj, bolje ja da ustanem. Kiseli krastavci i sok od jabuka. A, joj, brad. Čučni, ljubavi, čučni. Ba, neću ja da se saginjem. Čučni, da viš da će mi biti glava. E, ajde, evo ja ću prvi. Evo ja ću prvi. Pa dobro, meni, ja ne mogu da se žalim. Možda sam...